Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu sa bratom Impetom, epizoda broj 20. Da, dobro ste me čuli, znači već 20 epizoda, što je brutalno. Obavezno pogledajte Impetov klip, imate dole link prvi u deskripciji. Lajkujte ovaj video, lupite subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, Impe, šta mi danas radimo, brat moj, da li si ti spreman? Danas, buraz moj, će da bude nešto pravo, zanimljivo, ljud, naravno mora da... Moraju da ostave jedno 15 do 20.000 lajkova. Ja sam rekao da lajkuju klip, ali nisam rekao otprilike koliko lajkova. Znači danas, ajde reći šta radimo, tačno. Pravimo znači štalu za naše životinje koje smo doveli u prošlu epizodu, a to su dvije krave. Jedna je već nova došla, tako da pojavlja. Jedna je muško, jedna je žensko, to je sasvim logično. Šta je Impe, džiš? Impe. Gdje su ostale krave, Šone? Nemoj me zezat, brat. Šone. Impe. Mali, gdje je Šone? Impe. Auuu. Evo i Šone. Gdje su im? Jaj, uplaši me čovječ, evo ovdje jedni. Evo je ova jedna pliva. Pa gdje pliva ma... Evo i ove male. Pa gdje si majmune, ne vidim te. Kod kućice ove od seljaka. Aha, tamo odšta čak. Ja baš, ovo te uplašile su me. Pa šta radite tu, pa šta radite, jesam vam fi... Jel ovo moja ona Impe, jel? Ja šta je nego, vidiš? Ja tebe mogu razumjeti da si ti muško, stani Impe, pričam čovjeko. Ja mogu tebe razumjeti da si ti muško, bol, ne možeš tako baš, šta tu radiš majmune, pa gdje ćeš iz zakuće, bol, ti trebaš čuvat djete, a ne bježat s djetetom, ba nemoj zezat, vrat se sad vamo, vrat se kad kaži. Vidi ga, neće Impe da se vrati. Alo, kravetno, ovamo dolazi. Vidi, mali porasto, Šone. Mali! Posto je veliki, ne mogu se u vodi, Šone, nemoj bol ovo incest, Impe, incest, Impe. Auuu, nisam znao da i muško može rot, ali ne, vezi, uglavnom, znači, šta je tu je, dobro je, idemo dalje. Ajde. Evo ga, to je to, dobro je, izgurali, e, dolazite sad ovamo. Ovamo, dolazite, gdje je onaj muškarac? Moje, brate, ne, ne, ono je tvoja, znači, ono je ona. Aha, dobro, dobro. Mislim da je Šone stvarno vrijeme da napravimo. Vrijeme, nećemo se više zezati. Znači, realno sad ih već imamo dosta, braćo moja, tako da... Šta je bar kravicu? Vidi, hoće u kuću. Čećeš, i ti mi u kuću ulaziš. Pa ljudi moji, pa ja znam da je kod nas kuća brutalna. Znači, ocijenite naše ostrvo od 1 do 10 dolu u komentarima, interesuje me. Ajde, ulazi, ulazi. Muuu, ajde, ajde, ulazi. Ljudi, poboljšali smo ostrvo stvarno dosta, znači, baš je dosta poboljšano, tako da to je odlična stvar. Jeste, upravo tako, znači, e, sad, Impe, daj mi zemlje, imaš ti šta je skupio, ima li ti šta u čestovima tamo? Zemlje, ima, ima, evo, kod mene, evo ti dva steka. Oko tebi toliko majmune. Očeo majmune, kad sam završio epizod, očeo da je... To legendo tog kralju, ništa, od vam, Impe, ja sam, zamislio, brat moj, da nešto ovdje to napravim, razumiješ, tu kao neku stavu. Sačka, da postavim ovo, da se razmnožava. Ma, dolazi vam, bolo, šta razmnožavaš, samo nešto radiš, od vam dolazi, znači, ovaj glavni posao. Ja? Dođi vam, kad kažem. Šta misliš ovdje, kao da popunimo zemljom i kao tu, da napravimo, kao tu? Neću, neću to da popunimo, hoću ovamo da napravim, Kanalić, pa moj brate, nismo mi u kanalićima, jesi ti normalan, mi smo na okijan. Utam primo most, bit će to odlično, ba. Most, a je, dobro si to skoro, bravo majmune, evo ti banana. Impe, koliko si ti meni dao zemlje, Impe? Dao sam ti dva steka, što? Ja konto sve da si mi dao stek, dobro je, šut, vidim ja reko imam zemlje, kontam, otkud mi je, brate. Vidiš koliko smo proširili, čeče, proširili smo pokalno samo tri steka. Pa sigurno, 100%, znači, e. I mislim da ovo tamo, možda i još, i ja mislim, brate. Još jedan blok, bukvalno, ovamo širine, to će biti tekst. Dužini, ili još širini, ma to je to, nešto je, braćo moja. E, eto ga, to je to, gotovo, znači, izgleda ovako. Što sam imao, imao sam. Isto, isto, što sam imao, imao sam. E, sad noć pada, aj ne vezi, možemo postaviti stupove, od vamo, evo tebi. Imaš li možda, imaš sekiru? Stani, stani, ne imam sekiru i ovdje, brate moj, evo ti ovakvu, drži, uzmi ta drva, brate. E sad, šta misliš, kako da napravimo štalu, da li da idi ovako ravno, kao znaš, možda je to čak najbolje, brate. Pa može, vidi, ne mora štala biti velika. Ma neće biti velika. Nek opet isto bude ovako ograda, znaš, da ima prostora da izađu napolje. Ma jaba, pa to, napravimo fazon ono ogradce neke tamo vamo, nešto unutra. Evo tipa, može, vidi, dobra ideja, sad ograde gore i onda slebove gore. Pa to, pa ja, bukvalno to, znači slebovima, braćo moja, ono do pola stavimo, da je, razumiješ? Ono do pola krov da ide. Joj, naspavo se ja, moje brate, naspavo. E, šta radiš ti sad, šta radiš? Daj kamene. Evo uzmo ova drva neka što imam. Ma daj kamene, treba, hoćemo, ma ja šta, kamen ćemo iskoristiti, znači lagano, ajde ovamo, znači idim odmah na poslu. Ja sam napravio sekru da srušimo i ova drva ovdje smeta. E, ja nisam sekri uzeo, ima tamo viška,
jel, šta ima? Napravi, ima neka, ali skoro pukla. Joj, sad moram, braćo moje, da pravi, joj, Impe, da li da dijamantsku napravim pa da je malo enchant, imam 33 levela, brat. Oj, nemoj, šta će dijamantska lopala seke? Napravit ću, slušaj, znam šta ću, napravit ću Dairona, znači gledaj sad ovu. I nju enchant. I nju ću, bravo, znači bukvalno takvu. Evo je, znači ona je napravljena, idemo gore odmah, znači valjda ima, nisi ti čitav lapiz istrošio, nisi. Jo, Impe, ja imao nešto i u inventoriju, znači lapiza, brate, dobro je. Ozbiljno. Idemo sad. A tu imaš ovdje još ako hoćeš enchant tvoj. Stani, ja sam dobio level 3 efficiency. Jo, ja efficiency 3 i unbreaking 3 dobio, pa dobro je ovdje. Bravo, legend, dobro, ekstra stvari. Dobro, odlično, meni se sviđa. Da i testiramo, malo od vam, Impe, da i testiramo, dođ vamo. Evo, pa vi drva koja su, ovo je ovo brzo malo ide. Kuću testirao, moje brate. Kako je dobro drvo bilo, čovječe. Koji? Ovo. Pa što ga sruši majmun? Crafting table ću da postavim ovde i idemo sad ovako. Znači, Impe, jaj majmune. Šta je? Jaj brate, imamo onih, kako se zove, bolograde brate. Pa idi napravi ako nemamo. Jo, evo ti ja drva. Mislim da imamo, brate. Čekaj dole, sekund, kupi drva, bila. Bilo je 100% je bilo. A, imamo veliki a, problem. A znaš da smo potrošili sve. Jabola, ja tek sad skonto. Moje, brate, pa šta ćemo mi sad? Valja sve pravi. I ljebe, valjda će ovo biti dosta. Valjda će biti dosta. Ajmo sad, opa. E, imam skoro stek, Impe. Skoro stek imam. Bravo, znači, bravo, mislim da će nam to biti ako, dovoljno. Ako ne bude bilo dovoljno, onda jebi ga. Znači, valja pravi ponovo. E, Impe, šta si ti sad konto? Kako skonto? Dolaz vam sad, nemoj sad dosta zdrva. Oj, koja su nam drva, čovječe. En, rušiš pol godine i nis ga je srušio. Pa jel moguće da je toliko drvo? Jesam, evo vidiš, eto ga, gotovo drvo. Svaka čast, svaka, evo od vam, evo ti ovu. Evo Šone, vidiš šta sam ja zamislio, imaš ti slebova šta, evo imam 60, ali stone. Imaš ti, odrveta ćemo pravi. Evo, imam odrveta, vidi ovako, znači bukvalno tu. I gledaj sad na koji fazon sam mislio, da se spušta ka dole. Sad ide ovako, i onda ovako, i tak da ide ka dole. Sad ovu treba slebova, znači pola pa mi da. Pa nema majmuna, trebaš ništa, napravi. Joj majmuna, pa ti nemaš ništa, pa ti nisi normalan. Evo sad ću ja napravit, ništa ti ne brinu. Pa dobro, evo napravi sam ja nešto. Ima sad slebova koliko hoćeš. Šut imam evo, ja tek čitav, ide. Znači ajde ja ću na ovu stranu, a ti, idi, gdje skontaj ti šta da ovdje napravim. Da li možda da ovdje sam bukvalno zatvorimo sa punim blokom od kamena, a? Napravili smo ko ovaj neki polukrov, razumiješ ti mene, ne znam ja. Nije loše, ali može to i bolje. Može, realno može i bolje, jel da možda napravimo Impe stup ovdje na sredini, stup, brate, može, da napravimo može, kao neki stup napravi. Ko drži sve ovo. Ili sa strane, možda bolje sa strane stup. Pa... Tipa ovo da ide sa strane ovdje, ovako, par, bam, i sad ovdje isto jedan slab. A? Može, to tako ćemo i radba, najbolje, realno i jest. Sad ću uzeti još ograde i bukvalno ću ovdje sa strana da postavljam, ali dobro je, vratio si ti meni ovu ogradu, joj Impe opet noć pala, brate mu. Opet noć, pa, ja Šone, ne znam šta je ovako šta misliš brzo ovako da napravimo, a? Vidi, ovako sad ovdje da ide, evo ovo će biti dobro, malo ćemo tamani produžiti ovu, evo šta, morat ćemo sada spavamo, ali gledaj, sad da ide ovako ovdje, ograda iza, dobro, kontaš. Dobro. I onda nešto da stavimo tipa gore, možda slebove. Gdje, ili ako ne stani, slebove, možda nešto drugo. A na ovo misliš? Ja. Može. Ja mislim da će to izgledat dobro. Biće brutalno, ajmo sam da prespavamo. I posle sve ogradimo ovo. Joj, znaš šta mogli da napravimo, Impe? Šta? Kako se zove ono što hljeb se pravi iz Sonimbala? Ne znam. Ma uglavnom one blokove sijena kao napravimo tamo vamo, ba da izgleda što prirodnije. E, pravo, pravo, znači da to bude što prirodnije. Ajmo sad let spavat, znači ja sam već umoran. Da se primijet na meni, znači najlakše, ajde ovamo. Uđi, zatvor vrata za sobom, ova nisu zatvorena, pa logično, znači, let spava. Oj, vidi krave što hoda, bježi, ja budale, što mi zatvori vrata, majmu ne da. Nisam konju, oj, evo i ovi, vidi, pa Impe, koliko mi to sad imamo krava, brat? Ma ima 4 krave, buraz moj. Ej, oj, vidi ovo Impe. Super ovo izgleda, bez zezanja ti kao što. Nije loše, realno, vidi, ako se tem slučajno ne sviđa ovdje ovaj slab kao što ovako ide, možemo staviti možda ovako, a? I gore možda slab ovako da ide, a? E, to je već posao, bravo majmune, bravo, to je već posao, znači ja sam na kontu da ti to kažem, ali rekoću li, ja Impe, brate, pa ti ispostavio, ti...
Evo. Pa nije, pa nije ovdje bio Stebin. Gdje? Aha, evo ga, ne, tu je u redu, tu je u redu. To je to, bro. Dobro je, sad je dobro je, znači, meni se ispravljeno sviđa, sad je malo ko da ima rogove sa strane, ali ne vezi, ma odlično. Neka, neka, dobro je. Ma odlično, laži sam sebe, idemo dalje. Ajmo, ovako, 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 au, jel valja au, sad? Au, ekstras, predobro je, dobro samo. Je, dobro je, su kopu. Jel ovo ide do vrha, ide, ide, ide odlično, ide, meni ovo super porazimo, meni sviđa, ovo odlično, znači, ekstra, znači, sad sam da postavim ovdje. Nervira nešto od vama, ajde, dođu ovdje pa pogledaj, dođi. Ajde, aj prvo. Aha, ono što, drvo ono uvijek. E, bravo, ne, vezi, zato što one kengur se penje i to jeste majmun. Impe, gdje im crafting table, Impe, brate, pa... E, evo ti. Joj, budali čovjek, au, dobro, imam, imam, ništa, sve u redu, nos, kariki, burazeru. Znači, šta sam ja sad htio, znači, ovako se pravi ograda. E, evo ga, napravio sam ograd i valjda će moći biti, što ti je mu? Evo je šone, evo nova kravica je tu, tako da super, onda da nađem još one dvije. Pa Impe, majmune, izliječu, bolan, čekaj, nisam zatvorio ja ovo još, a budali ljudi moji. A budali čovjeka, pa šta, pa kako ću ja ovo, pa šta ću, pa pojma nema. Ajde, ajde, bježi va unutra, nemoj mi smetat, ajde Impe, neće da slušaj Impe. Te uđi Impe i ti tamo s njima da i tebe zatvorim, da se smiriš, ajde, ajde malo. Ti zatvori to, ajde, evo još ima jedna mala kraca, stani bola, fal će mi ogradi. Sad će biti krava čoveče. Čekaj, fal će mi ogradi, brate, Impe. Imam ti ja još jednog. Pa ti tamo odvedi, brate, odvedi, ajde, zatvori, zatvori. Ajde, kravo, ovamo dolazite. Ajde, vidi ova pobježe, nek bježi i popuću i sve ko začeve sad. Ona ide za mamom, ajde, stavljaj to. Stani, stani, opa, opa. Malo, malo. Ajde, ajde, ajde tam, bravo. Gdje je crafting table? Čekaj. Bravo, tu je, tu. Napravi brzo kapicu, brzo kapicu. Evo, evo, hoću, hoću. Znači, požuri. Valjda oni ovdje ne mogu, ja koliko znam da ne mogu, znači oni ovdje nigdje da izađu, znači tu će biti dobro. Ne mogu, ne mogu one preskakat tog rada. Pa dobro izgleda, brate, realno. Super izgleda, unutra možemo bolj milat trave i to je to. I kad im sinu ovdje naredamo kao na kameru. E, Šone, mislim da si nešto zaboravio da uradiš. Šta sam zaboravio, majmo? Ime svojoj Lami. Jo, bravo, jo ljudi moji, dao sam ime Lami, to jest odlučio sam koje ću ime dat ovaj, ovoj Lamci, gdje je, ne ovo je tvoja, ovo je moja. Ova bijela je tvoja. E, daj mi name tag, daj mi name tag, gdje je, jel tu, evo ga, tu je, znači idemo sad. Idi gore, nazove. Znam, znam, ništa s ti ne skiraj, braćo moja, ime je prejako, Impe, šta ti misliš, kako se zove? A, nemam pojma, braći. De, aj probaj pogod, znači, probaj. Riki. E, jebi ga Riki, gdje se Riki, evo ja očeo vam, aha, ovdje, gdje im name tag, evo ga, znači, vjerovali ljudi, vi ili ne, krava će, čuj krava, Lama će mi se zvat Gigi. Aj, Gigi. Šta, šta hoćeš, bol? Komentar bio... Gigi i Lara. Ma može, pa, ajde. Imao komentar, ja mislim čak najviše lajkova, tako da ono, evo ga, Gigi. Znači, Gigi je tu i Klara, nije ovo Klara, ovo je Lara. Ma nije je. Klara, Lara, majmune. Znam, majmune, jedan. Zezam tebe. Šta ćemo sad im? Pa dolazi ovamo, šta radiš, što si došao tu? Ma ovamo dolazi, halo. Pa što sad ovamo, šta si? Pa šta si došao sad tu? Počmo dekorsat malo i tu. Ma majmune, hajde da prenesemo ove Lame. Gdje ćemo im prenesemo? Jao, bola, jel... Uzmi Lamu svoju... Stani, stani, daj mi vam, aha, ajde. Uvidi, ja... Halo, Lamo. Impe, neće ona Impe, brat. Aha, evo ja i vodim, ajde mala. Ajde, ro... Ti vodiš obje. Stani, stani, ajde, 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 ajde polako. Ajde, dođite vamo, dođite. Ajde, ajde, vodi ih tu Impe, ispravljaj, ispravljaj krivine Impe, polako, polako, ne, opa, nemo, idu. Opa, opa, idu. Ajde mala, možete li iskakati? One se zavezale šone, opa, ajde. Ne mogu, sad ćeš ovdje, evo ovdje. Dobro, bravo, eto, bravo, ajde vam, njih ćemo zatvoriti, one skulpture, razumiješ? Zatvoriti, ja, znači, ajde vam, Impe, šta radi ova ograda ovdje? Eto, stavio sam tu, pa tu sam stavio. Aha, da zavežeš tu. Nisi ti lud, nisi ti lud, gurni, gurni. Eto ga. Pa, gurno. Pa, dobro, eto ga, dobro, to je to. Bravo, odlično, tu su Lame i krave. Ajde krava. Ajde, u krave dvije ušle. Uvedi, uvedi ove ostali za sad. Uvedi ove ostali. Nemoj, ima, nemoj, nekaj. Ma imam ideju šta ćemo da uradimo u burazeru. A ne, ja možda i nemam, možda i nemam, znači. Što? Što? Pa konto sina onu da napravimo one blokove od sina. E, može, može, može. Ajde, dolazite krave. Ajde, ajde, mali, ajde. Ajte bolam, pa vas vi niste nikako, ajte molim vas, da Impe. Ne, spusti, spusti, Šone, hajmo, hajmo, hajmo da napravimo. Zatvori sebi, tebi otvar, pa i... Aj, onaj Lego da spava, moramo i mi sad Šone zaspati, onda ćemo sutradan kupit od njeg onih, kak se zove. Je li ima on tog? Pa ja se nadam da ima, let's spavaj. Joo, jesi naspavao? Ma naspavao se, bolan, perfektno. Ajmo, ajmo vam da vidimo šta ovaj majmun nudi, šta ovaj ima na raspolagu. Alo, dobro jutro, Jesse Međede, pa... Jel usto Kolumbo? Opa, joo, Impe, moj brat. Nema ništa, jel? Nema.
Jedino ako tebi nešto ne nudi bolje. Te makni se, makni se, pusti znam, ga. Ne znam, ne bi ja rekao. Slab je on, slabo nema. Valjda od njega. Ali, nema veze, neka, ali, pogledaj, neka, evo, sluša, imamo, imamo Bon Mila. Vidiš Nikole. E, pa imamo o, i ja, Bon Mila, brate, tamo. Jel imaš ti kod sebe u inventoriju? Bon Mila. Stani, imali smo dole, imali smo dole u česti, ja mislim da sam ostavio nešto, znači sad ćemo da vidimo, braćo moja. Evo, Buraz, ima Bon Mila koliko hoćeš. Evo ga, kod mene, kod mene. Daj meni malo majmune da to brže napravim. I sad samo ovaj raz, znači samo ovaj raz, prvo nek sve nikne impe, pa ćemo onda sve da ovo, razumiješ, poskidamo. Koliko će nam, da li će nam uopšte i biti dovoljno, brate, za blok? Pa, koliko treba za jedan blok? Ja mislim 9 komada. Hajde, pa imat ćemo mi sigurno jedno 4-5 blokova, trebalo bi, znači sigurno, po nekim mojim procjenama, ali do duši, znači ja sam uvijek bio slab s matematikom, tako da nikad se ne zna, ajmo cijepa impe pa da vidimo šta će tu biti. Opa, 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 još malo i koliko vidi, imaš vidi impe? Kod mene je 54 komada. Ej, ja 43 komada imam. Gdje sad posadi, gdje skrenu, alo? Znam, impe. Et, da, et imaš ti ono čudo. Ima. Dobro, pa ajde, ajde, napravi, napravi, da ja lažiš da nosiš uvijek, moje brate, kako uvijek. Daj vam, bac, dok ti to zasadiš, ja ću napraviti ove blokove, bac vam ono čut. Evo te, hajde, čekaj, da, gdje baca, je tu? Baca, evo, 25 komada, drži. Da li smo ovom crafting table napravili u kući, da vidimo, znači jesmo, dobro je, ima, ajmo sad, da vidimo koli, uuu, impe, brate. Šta je bilo? Uuu, pa imamo mi sigurno, znači, sad ću te reći, upa imamo... Ma napravi jedno 5 blokova, 6. Imam 10 blokova, znači 10 blokova imam, što je brutalno. Evo ga, sredili smo ovu, ali impe ima jedan mali problem. De pogledaj ovakvu, centar pogledaj. Jest, jest, realno. Šta ćemo sad? Srušiti. Šta srušiti? Srušiti onaj tamo stup. Aha. Moje jaba, upravo si ti, brate, lakše nam ovako staviti ovaj kao ogradu i liješće na to. Neka, možda stavi dole stup. Šta misliš ovo, a? Stavi dole stup. Ma stavi ti dole slobodno stup i onda lišće na stup, to je tu. Ajde, eto ga, brutalno. O, tu je tu, ba, tu je tu. I ovdje možda isto da promijenim, a? I ovdje isto lišće da staviš, kroz sredinu. Ali kao da se ne gledaj ovo, ono, da neće. Pa ja poražem, da ne... eto ga, stavi tu slobodno. Ovdje, a? Evo ovdje, to je tu. Da ne pretjeramo, nećemo više. Čovječe, ljudi moji, obavezno u komentar pišite ocjenu. Tako od 1 je, tako do 10 je, znači od 1 do 10 pišite ocjenu dole u komentarima i od vam impe da sad nešto pokažem, ko što ste meni prošli put dođu ovdje, ovdje, evako ovdje, ovdje se popni, ovdje se popni. Okay. Tako da, bratine moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste obavezno ga lajkujte, lupte taj subscribe i veliki, veliki pozdrav šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!